Na autobuskoj stanici stoje policajac i majka sa detetom. Mama, mama, kad će taj autobus? Eto ga, sine, samo što nije došao. Sluša sve to policajac i prevrće očima. Nešto malo kasnije, dete ponovo zavapi. Mama, pa kad će taj autobus već jednom? Pa strpi se, sine, čika što vozi autobus, sad ga je oterao na pranje. Brzo će on doći. Čuo i to policajac i ljutito odmahnu rukom. Opet malo kasnije, dete se uzbuni. Joj, mama, pođe li taj autobus već jednom da dođe? Sine, sad se čika što vozi autobus, oterao je da ga ofarba, znaš, i čim se osvaši farba, on će odmah da dođe po nas. U tom trenutku, policajac uze svoju kapu i tresne je o beton. Majko mu, sad su naši da ga farbaju.